Vrtić Prvomajski cvet dobit će dečiju igraonicu od 100 metara kvadratnih. Pored ove, tokom leta biće izgrađene još tri prostorije na prvom spratu vrtića, kaže direktorka predškolske ustanove Čikajova Zmaj Milka Colić. Dogradit ćemo četiri novih prostorija, od kojih će jedna da bude igraonica za decu od 100 kvadrata i završit ćemo i renovirati sva kupatila na drugom spratu. S tim što planiramo da promenimo obe ulazne kapije i da završimo ogradu apsolutno celu u Prvomajskom cvetu. Ograđujemo dvorište. Pored postavljanja nove ograde u vrtiću Crvenkapa, u planu su i drugi građevinski radovi u ostalim vrtićima. Vrtić Zmaj, menjamo celokupnu stolariju i menjamo sve podove. U svim radnim sobama, u stvari u celom vrtiću. Molerske radove imat ćemo u vrtiću Neven, preko 700 kvadrata. Ceo vrtić krečimo i sređujemo. Vrtić Bambi, za nekoliko dana kreću građevinski radovi, dograđujemo novu radnu prostoriju i prostoriju za trijažu. Imamo i dva kupatila da završimo, prošle godine smo radili kupatila, ali nismo sve do kraja. I imamo vrtić Lane, renovirat ćemo i sređivati naše dvorište, mislim na staze, na pešačku zonu za decu. Za narednu godinu planirana je i izgradnja fiskulturne sale u dvorištu vrtića Lana i Bambi za decu koja pohađaju predškolski program.